Iako biolozi i medicinski radnici kažu da veliki broj građana ima alergiju tokom proleća, građani koje smo mi anketirali nisu svi podložni alergijskim reakcijama. Pre mi nije ništa smetalo, nisam bila alergična, ali sad mi smeta, ne znam šta je u pitanju. I kakvi simptomi imaš? Crveni, los i tako to. Smeta. Mislim da i većini smeta. Nisam alergična, imam alergiju jedino na dim od cigara, to mi smeta, što se ovako proleće tiče i cvetanje, nemam nikakav problem. Nemam alergiju, nikakvu. Znam da su imali neki na polen, pa onda imaju, ne znam, nos, imturi, sinus i tako. Bela maca, koja je najviše ima u vazduhu ovih dana, potiče od ženskog drveta topole i ne stvara alergijske pojave jer nije polen. Iako je topola cvetala u martu, druge vrste polena stvaraju probleme građanima. Polako prelazimo iz sezone cvetanja drveća u sezonu cvetanja trava, znači sad polagano jenjava, cvetanje oraha, ne znam, uglavnom drvenastih biljaka, cvetaju od drvenastih borovi, cveta dud, dudovac, cvetaće lipa, a od biljaka koje sad mogu da izazovu alergijske tegobe, jak alergeni polen emituju trave. I ove trave će cvetati u toku celog leta, znači tu treba da se pripremimo. Ne postoji određena prevencija protiv alergijskih reakcija osim raspitivanja o tome koliki je broj polenovih zrna u vazduhu. Njihova količina zavisi od vremenskih prilika, što znači da ukoliko bude povećan broj padavina, polena će biti manje.